Pa vam je lična karta istekla. Molim? Pišite. Vozačka istekla pre dva meseca. Saobraćajna pre 15 dana, a lična karta pre 4 dana. Ne, Cokći, ovo je sve zbog tebe. Vozio 85 km na sat tamo gde je ograničenje 60. Da li moguće to stojiti? Pa ti si me terao, ajde brže da begamo, brže, brže. Nije bio vezan? Ni vezu se nisam. Ni ovaj drugi? Ni drugi ti se nije vezu. A koji drugi? Vi, gospodine. Pa ja nisam bio moguće da... Znate, gospodinice? Meni se ne obraćajte. To vam je 22.000 dinara. Koliko? 10 za prekoračenje, 5 za nevažeću saobraćajnu, 5 još za nevažeću dozvolu i po 1.000 za pojas. O, o. 20 da hoćete da platite. Gospodin, imate li vi dušu, bre? Pa morat će da plati. Rođo, moraš da platiš. Otkači se od mene. Ne smiješ da pružaš otvor policiji. Čuti, bre! Rođo, mi iz političke elite, mi moramo prvi da poštujemo zakon.